Kada je porušena zgrada starog doma Jugoslovenske narodne armije, gospođo Kostadinović, rekli ste mi da će početi uskoro uređenje terena, a kasnije i zidanje zgrade depoa. Mi upravo stojimo na mestu buduće zgrade depoa, ali ovdje se izvode radovi. O čemu se radi? Tako je. Kada se rušila zgrada starog doma JNA, svi smo bili pomalo nostalgični, poneki čak i tužni, zato što je na neki način srušeno jedan deo vremena koji nam je bio drag, blizak i koji je nama budio najlepše emocije. Međutim, ovaj teren, kao što sam i tada rekla, biće uređen tako da će stvarati neke nove uspomene, nove poslovne uspehe i izazove. Nalazimo se baš sada na mestu gde ja stojim i vi gde stojite, na mestu gde će u narednom periodu od 2020. početi izgradnja zgrade novog depoa, ali pored toga, kao što vidite tamo iza mene, priprema se teren za uređenje parka, dakle jednog dela dvorišta arhiva koji će biti popločan, 60 metara kvadratnih u pitanju, biće napravljen jedan plato na kome će se u letnjem i prolećnom periodu moći organizovati promocije i kulturna dešavanja vezana za naš arhiv i druge ustanove kulture. Nadam se da će to mesto biti na pravi način iskorišćeno za vreme Pirotskog kulturnog leta, a bit će oplemenjeno i klupama, cvećem, novim rastinjem, novom travom i poslužit će i kao mesto za odmor svih naših sugrađana, dece, mladih, opet na jedno novo uživanje i na korist grada. Ko izvodi radove? Radove izvodi javno komunalno preduzeće Komunalac, a naravno sredstva za to dobili smo od grada Pirot. Dok kada bi trebalo da budu završeni radovi? Ovi građevinski radovi danas su počeli, nastavit će se tokom sledeće nedelje, a znači do kraja godine bi trebalo sve da bude završeno. Sadnje rastinje će biti organizovano u oktobru i novembru, kad je i vreme da se sadi to drveće, kako su nam rekli stručnjaci iz Komunalca. Dvorište, odnosno taj deo koji treba da bude popločan, dakle građevinski radovi, bit će završeni, ja mislim, do polovine oktobra.